Izađi iz mase, da za tebe zna se. Izađi iz mase, da za tebe zna se. Dobro jutro svima, dragi saborci. Srećan nam badnji dan. Evo, ja sam došla ispred pokreta Živim za Srbiju. Ovde ispred ambasade Australije, da danas, na današnji dan, jasno i nedvosmisleno kažemo ne celoj ovoj globalističkoj priči, globalističkoj agendi i globalističkom projektu. Kao što znate, juče je naš najveći as Novak Đoković zadržan, odnosno ostao je u pritvoru na aerodromu u Australiji. Zašto? Zato što se drznuo da brani svoj telesni integritet, zato što se nije vakcinisao, zato što je uzeo izuzeće od vakcinacije, ali to je bio jedini i njegov, zapravo jedini način da otvoreno stane u odbranu sebi i svojih prava i zapravo je uradio ono što doktorka Jovana Stojković i Pokret Živim za Srbiju rade već godinama. Dakle, mi smo za slobodu izbora u svakom smislu te reči, pa evo i danas dođu smo ispred ambasade Australije da kažemo ne novom svetskom poretku i jednostavno da pokažemo svoje nedvosmisleno neslaganje sa, ono što, sa onim što se desilo našem najvećem srpskom masu. Je zapravo ono što se desilo njemu, sinoć, i što mu se dešava još uvek, jer po najnovijim informacijama njegovi advokati su uložili žalbu i odluka o tome da li će biti deportovan ili ne, zamislite deportovan zbog čega, zato što nije pristao da se vakciniše, bit će doneta do ponedeljka. Dakle, on se sad nalazi verovatno u nekoj izolaciji. Svi mi koji smo prošli kroz izolaciju i hapšenja znamo zapravo šta to znači. I da je ovo pokušaj da se ponizi jedan veliki srpski as, što je svakako nemoguće, jer je on ovim svojim činom zapravo pokazao da je nepobediv i da je izuzetan čovek, ne samo i sportista, nego i čovek. I ono što bi negde bila moja poruka i njemu i njegovoj porodici, pošto sam izuzetno dirnuta i načinom na koji je Novakov otac stao iza njega, jeste da tako nastavi u budući da se bore za ljudska prava svih nas, slobodoumnih i slobodarskih Srba, svih nas koji se godinama borimo za slobodan izbor kada je u pitanju vakcinacija. Dakle, ovo je jedan neviđeni atak na sve ono što je ljudsko, na sve ono što ima smisla i ovo je jedan pokušaj da se pokori ceo svet. Međutim, ima nas sve više i to je veoma važno i veoma važno je ono što je Novak juče uradio i što radi za nas i to treba zapravo poštovati. Izuzetno to treba poštovati jer on nije pristao na ono na što mnogi pristaju bespogovorno. Dakle, ljudski integritet je neprikosnoven i eto, kao što rekao, tu sam ispred pokreta Živim za Srbiju, da jasno i nedvosmisleno svima ovima koji na sve moguće načine godinama, znači ovo je već druga godina, ali i mnogo prije toga, daju sve od sebe da uzurpiraju ljudska prava, kažemo ne, i da tako neće moći i da ćemo se boriti za telesni integritet. Još jednom, čestitam Novaku Đokoviću i njegovoj porodici što su stali jednostavno iza sebe i na taj način pokazali da mnogo i mnogo više od onoga što sada rade, i pozivam ih, jako je važno da nastave da se bore, pošto već i imaju takav uticaj, da se bore za ljudska, za sva ljudska prava, svih ljudi na ovom svetu. Hvala vam puno i još jednom želim da vam, čestitam badnji dan. Uživajte u ovim našim lepim praznicima. Pokret Živim za Srbiju nastavlja sa svojim akcijama. Skupljamo potpise protiv COVID propusnica, odnosno peticije, potpisujemo peticiju protiv COVID propusnica. Delimo letke, veoma je važno, još jednom da ponovim to, da 16. januara 2022. godine svi izađemo na referendum i zaokružimo ne. Upravo ne, jer ukoliko to ne uradimo, samo će nastaviti da čine sve ono što nam čine do sada i jednostavno će sve to biti legitimno. Hvala vam puno, Tamara Bradić, Pokret Živim za Srbiju. Prijatno i do sledećeg susreta.